Dačić doneo odluku o ukidanju crvenog nivoa bezbednosnih pretnji od terorizma. Petak, 5. jul 2024. godine u 16:18. Potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić doneo je odluku o ukidanju crvenog nivoa bezbednosnih pretnji od terorizma s obzirom na smanjeni nivo bezbednosnih izazova, rizika i pretnji od terorističkog akta. Dačić je rekao da mere koje su naložene u skladu sa crvenim nivoom bezbednosnih pretnji od terorizma prestaju danas od 19 časova i prelazi se na žuti nivo, što je umereni stepen ugroženosti od terorizma. U skladu sa žutim nivoom bezbednosnih pretnji, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova preduzimaće pojačane mere predostrožnosti i pozornosti u cilju zaštite objekata od vitalnog značaja za Republiku Srbiju, ključne infrastrukturne objekte, tržne centre, bioskope, javne objekte i mesta masovnih okupljanja. Prošle subote pripadnik žandarmerije MJ ustreljen je samostrelom u vrat ispred ambasade Izraela u Beogradu. On je u samoodbrani uzvratio vatrom i savladao napadača, koji je od zadobijenih rana preminuo. Pripadnik žandarmerije je operisan u urgentnom centru. Napad je od strane tužilaštva okarakterisan kao teroristički akt, nakon čega je podignut nivo bezbednosti, a prisustvo policije u narednim danima bilo je pojačano i vidljivo na svim mestima javnog okupljanja.